Poštovani prijatelji, dobar dan. Evo da iskoristim priliku da vam se obratim. Evo vam da kažem da su izašle dve knjige moje iz štampe. Ova prva se može naći, ona se može naći isključivo pošto je izdavač Mali Nemo Pančevački. To je jedna ugodna izdavačka kuća koja ima UDK, dakle ima taj zaštitni karakter naučne kuće jer objavljuje i sveske 6 puta godišnje, to je naučni časopis. Koliko ja znam, u Beogradu se za sada prodaje samo u Cepterovoj knjižari u Knez Mihajlovoj, i u Kolarcu, knjižari gde je Kolarac. Kad je Kolarac, univerzitet, s desne strane imate kad uđete knjižara. I ja nemam nikakve veze sa izdavačem, ja sam potpisao ugovor, dobio sam jedan deo tiraža, jedan skroman novčani honorar i nemam veze dalje sa prodajom, distribucijom te knjige. Ona košta čak 1200 dinara. Verovato su cene otišle i da je to tako sada. Ova druga knjiga se prodaje u Makedonskoj 25. u knjižari službenog vlasnika. Ovo je već jedna veća knjiga, B5 format, ima 550 strana, ova prva ima 200, ali je manji format. Dakle, one se razlikuju po formatu. Nije određena još cena ove knjige i prodavaće se u Makedonskoj 25 u službenom glasniku u knjižari. S tim da ova u institutu će se sigurno moći dobijati u PDF-u kao i druge knjige koje objavljuje institut, možete da skinete u PDF-u besplatno, ali dakle odštampana je nešto drugo. Ali ne verujem, nisu skupe knjige ove institutske. E sada da pređemo ovde na neke teme, to su pre svega ukratko da se osvrnem u nekoliko rečenica ovo za izbore Mrka Kapa. Razgovarao sam sa određenim stručnim ljudima. Institucije države, dakle da li je to vlast i tako dalje, su odlučile da se mogu ponoviti izbori valjda na neki 30-ak mesta. Međutim, ono što pa i to je sad valjda, koliko se razumeo, sa 30. decembra, ako se ne varam, to bi trebalo da bude, ako se ne varam, to bi trebalo sada da bude. Jeste, piše 30. decembra. Na 34 biračka mesta. Međutim, interesantno je da su Dveri, odnosno lista 4, dala 120 prigovora i da su odbijeni. Međutim, šta dovodi u pitanje ove izbore za 34 biračka simbolična mesta? Dovodi da postoji drugostepeni organ kojima se može žaliti, pa prema tome kako možete da ponavljate ovde ako drugostepeni organ još nije odgovorio, dakle nije završen izborni proces. A ovde gde se ponavlja ne može da se izmeni ovo za listu 4, to je suviše malo birača da bi se nadoknadio tih 0,2%, a primedbe su na preko 100, 120 mesta date. Tako da sami možete da procenite. Evo, ne bih mnogo govorio ovde o ovome. Već smo govorili ranije. Jedna tragična situacija uopšte u zemlji. Ajmo malo da se bavimo ekonomijom. Vidite, vi kad pogledate kada pogledate recimo sad početkom decembra i uporedite cene najvažnijih namirnica. Evo pogledajte
Brašno je bio u aprilu 2022. Bilo je u aprilu oko 80 dinara. A sada je oko 85. Pazite, vrlo malo je brašno podignuto. Šećer od 90 na 120, to je već za trećinu. Jogurt je otišao 60-70%, ali neke vrste, govorio sam čokoladno mleko i drugo, i znatno više. Deterđenti su otišli najmanje 40%, a čitaj 50%. Pileći file, ne znam zašto su, nije mnogo otišao, ali recimo svinjski but je otišao za preko 50%. Za preko 50%. Kakvi, ovo je skoro 70% je otišao. I sad vi kad pogledate plate u ovom periodu, to je daleko manje su povećanja, negde su simbolična, negde su minimalna. Minimalna zarada je 271 dinar po času, sada će, ono su podignute na 271 dinar, ali ne može da prati cene. Onda imate neke jednokratne pomoći penzionerima u ovoj godini, je isplaćeno 20.000 u septembru, 10.000 deci do 16 godina. Tako da kada se sve pogleda, to ne može da prati skok cena, da ne govorimo u koliko je su skočili građevinski materijal, koliko gorivo i grejanje i druge važne stvari, takozvana niska elastično stranje, tražnje. Tako da kada se sve sabere, evo imamo podatke da je u aprilu 2022. da je minimalna zarada prosečno tada bila 33.800 dinara, a u novembru 40.480. Tako da kada se pogleda, veoma, veoma teško. Mi imamo, dakle, svi govore jedan detalj, drugi detalj, mi nemamo proizvodnju ozbiljnu, mi nemamo ozbiljnu privredu i zato nam se dešavaju ovakve stvari. To je suština problema, a ne neke monetarne mere. Jednostavno, bez proizvodnje, bez jake privrede, mi nemamo čemu da se nadamo, i to je jedan veliki problem, da mora da se promeni ovaj koncept privredni, da ne govorimo o kadrovima, o njihovoj stručnosti, o eventualno zloupotrebama, korupciji i tako dalje, to tek usložnjava situaciju. Međutim, plašim se da nama stanovništvo opada, smanjuje se broj stanovništva zbog negativnog prirodnog priraštaja i odlaska u inostranstvo, a opet imamo pogoršane makroekonomske pokazatelje, kako se zaduženost povećava, ona se raspodeljuje na manji broj ljudi koji ostaju u zemlji, tako da je jedan utisak da je sve to veoma, veoma loše i da moramo da pronađemo načine kako da se nešto uradi, da se izvrši pritisak na vlast, da se dođe makar do korekcije ove politike makroekonomske, jer u suprotnom će se ubrzati rasoljavanje i najsiromašniji slojevi će padati ispod egzistencijalnog minimuma. Eto, toliko, ne bi mnogo dužio. Polomio mi se ovaj jedan napred plomba, pa moram sada malo šuškam, pa da ne razvijam mnogo priču. Biću u sledeća tri dana na televizijama. Sutra ću gostovati na televiziji Informer od 12.30, tema stanje u zemlji, eto, pa vidjet ćemo šta ću tu, s kim ću biti u emisiji i kako.
šta ću moći da kažem. U subotu ću biti uživo u 2,5 sata u emisiji aktuelnosti, u nedelju novogodišnje aktuelnosti, prvi pola sata u sastavu Bokan, Mladen Obradović, Moja malenkost, drugi pola sata u sastavu Pukovnik Jovović, Legenda, Šajinović i Aleksandar Šešelj, trećih pola sata u sastavu dr. Bojan Dimitrijević, ekonomista, profesor Laban, Miloš i ne znam ko je treći. Ja tu pomogao sam vam da znate ko će biti za novogodišnji sastav aktualnosti. Odnosno sigurno će biti četvrta grupa od pola sata. Tamo će biti moj kolega Aleksandar Mitić. E, onda je on u ovoj ekipi treći. A ko će biti u četvrtoj ekipi, možemo samo da nagađamo. Voditelj prošle godine su bili Jelena i Jovan, sada je samo Jovan. Toliko mogu da vam kažem. Hvala na pažnji i do sledećeg viđenja.